Treba se truditi za radost sada i ovde. Mi smo hrišćani, mi smo Hristovi, ali u nama nema radosti, a kod ljudi svetovnih ima radosti, premda je ona delimična ili čak lažna. Gde je pak istinska i potpuna radost? Kako da je nađemo? Kada ćemo se naučiti da budemo radosni? U dalekoj budućnosti, u eshatonu? Ne. Tu istinitu radost treba da osjećamo i u svom sadašnjem životu, u braku, u porodici, sada, ovde, jer ta radost učvršćuje međuljudske odnose, odnose muža i žene, roditelja i dece, prijatelja. Hrišćanin treba da ima takvu radost u sebi, kao što treba hrabro i sa nadom da gleda u napred, u budućnost, verujući da će Bog dati da sve bude dobro. Jedan hrišćanin je dobio otkaz na poslu. Otišao je u samouslugu, kupio hrane i slatkiša i krenuo kući. Zašto je to uradio? Rekao je sebi, neću dopustiti da svoje rđavo raspoloženje prenesem porodici, pa da ih sve obuzme pesimizam. Vratio se kući i rekao svojoj ženi, pozovi decu, doneo sam divnu hranu, hajde da ručamo zajedno. Žena ga je pitala, šta dragi, dobio si povišicu? Ne. Dobio sam otkaz. Šta? Praviš gozbu za nas povodom tvoga otkaza? Da, odgovorio je on, zato što se nećemo predati, jer verujemo u Boga i nadamo se da će Bog dati da sve ispadne na dobro. O, kako je divno kada postoje ljudi koji tako razmišljaju i koji takav duh mogu da prenesu na svoju porodicu. Dete tada vidi da roditelji žive u veri i nadi, sluša šta roditelji govore i razmišlja, kako je Hristos izmenio moje roditelje. Oni istinski veruju, oni su duhovno snažni. A ako kod svojih roditelja hrišćana vidi samo nervozu, stres, svađu i očajanje, neće želiti da ima ikakve veze sa crkvom.